Prije nego što počnemo sa najboljom emisijom od svih emisija, pozivamo vas da se pretplatite na naš YouTube kanal Bono Produkcija, a mi ćemo da nastavimo sa emisijom. Smrtonosni virus odjednom se počinje širiti. Stanovništvo se pretvara u zombije, a mala skupina ljudi, kao mi, pokušava preživjeti i pronaći utočište. Ne pričam o ultrapopularnoj franšizi The Walking Dead ili o sadašnjem stanju. Istina, ovo jeste nešto slično, ali bit ćemo slobodni da kažemo mnogo bolje od posljednjih sezona američke trakavice o živim mrtvacima. Это все, кто контактировал с зараженной? Да. Только эти классы? Да. У нас одна зараженная, остальные собраны с вокзала. Приказ понял. Тихо, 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 спокойно. Не бойся. Мы поможем. Закрой глазки. Опусти ручки. U pitanju je također serija, ali ova dolazi iz Rusije i originalno se zove Epidemija ili u američkoj varijanti To the Lake. Emitovana je na Netflixu, a može se reći da je baš ubola trenutak. Šta danas za publiku u izolaciji širom planete može biti aktuelnije od pandemije izazvane smrtonosnim virusom? Mali miš. Montaža, ovo nemojte stavljati. Ok, znamo da sve ovo može zvučati kao scenaristički kliše do klišeja uz srećno pogođen trenutak emitovanja. Ali serija režisera Pavela Kostomarova ima dosta jakih aduta u svojim rukama, od atmosfere, preko scenarija i režije do glume. Potpuno zasluženo postala je, ne znam jel se čuje ovo kako škripi iz okna stolica, potpuno zasluženo postala je neočekivani hit na zapadnom TV tržištu i sada ćemo lijepo objasniti zašto stavku po stavku. Да, это Антон, мне? подожди. Тошенька, это папа другому мальчику купил. Я же тебе уже говорила, у него теперь новый дом, новая семья. Ир, ну ё-моё. Сегодня вечером берешь Аньку и приходите к нам на ужин. Сереж, вот это запрещенный прием. Антош, собирайся и выходи из школы. Я сейчас за тобой заеду. Никаких контрольных. Я сказала, выходи из школы, жди меня там. Prije svega, brzo postaje jasno u čemu je razlika između ruske i zapadne serije. Drama, tragedija i nasilje koji prate glavne junake na svakoj stopi radnji duboko su uvaljani u blato i snijeg i tu nema mjesta političkoj korektnosti. Krv pršti na sve strane. Leševi se gomilaju bez milosti za žene i djecu. Alkohol se pije nemilice, dok su seks i emocije prikazani burno i surovo. Do samog kraja glavni junaci prolazi kroz pravu psihičku i fizičku golgotu, dok se civilizacija kod njih raspada u udaru pandemije, straha i primitivnih nagona. Стойте, говорю! Школа закрыта, карантин! Наташа, это дочь моя! Да уйди отсюда! Наташа! Это дочь моя! Наташа! Ира, а ну-ка быстро Антоху в машину. Тошенька, не смотри. Ты понимаешь, что происходит? Это эпидемия. Priča je scenaristički vješto postavljena na dva nivoa oko centralnog lika Sergeja koji pokušava pobjeći iz Moskve na usamljeno jezero u ruskim šumama kako bi spasio sadašnju i bivšu ženu, sinove iz oba braka i oca kojeg nije vidio 30 godina. Prvi dio prati opasnost koja dolazi s polja od zaraženih i nasilnih grupa nezaraženih. Drugi nivo kreće iz same grupe koju čini njegova disfunkcionalna porodica i njihovi slučajni sapatnici. Novokomponovani bogataš, njegova trudna ljubavnica i problematična kćerka iz prvog braka. Эпидемия, ее нельзя переждать. Поверь мне, они прорвутся наружу. И когда это случится, мы должны быть далеко.
Stalni sudar ove dvije prijetnje uz dinamičnu i vizualno više nego impresivnu režiju i kameru savršeno gradi stalno napetu i klaustrofobičnu atmosferu putujuće apokalipse. Dodatno pojačano hladnim i prelijepim bespućem šuma kroz koje se probija ova bizarna ekipa slučajnih sapatnika kako bi pronašla spas. Sapatnik jednako saputnik koji se pati. To možete ubaciti u montažu. Ovaj specifični sudar zapadne pop fantastike i tragičnog realizma iz ruskog šinjela možda ne bi bio tako snažan da nema odlične glumačke ekipe koja maestralno tumači svoje karaktere, dodatno pojačavajući uvjerljivost ove žestoke distopije. Обещаю, что всегда будешь рядом. Обещаю. Что бы там дальше ни случилось, я никогда тебя не прощу. Ukratko, kada spojite napet zaplet, vještu režiju i upečatljivu atmosferu, dobijete odličnu seriju koja je uspjela da na svjež način ispriča jednu prilično potrošenu zombi priču. Sad se tamo pojavi kao na zidu. Naravno, nastavak slijedi kao i mjesto na našem zidu slavnih, jer zna se, nije vodka rakija, ali epidemija odlično udara.